Fudbalska svetska groznica i dalje u toku. Danas naši orlovi igraju protiv Kameruna od 11 časova. Novosađanin i biciklista Zoran Zivlak 4 meseca je putovao do Katara, gde će i danas da bodri uživo našu reprezentaciju. Velika čast, velika radost i ponos i zemlja. Pretpostavljam je lično njegov kako je izgledao put na dvotočkašu i kako je bilo prepedaliti više od 6000 km od Srbije do Katara, otkriće nam upravo Zoran. Zorane, želimo vam dobro jutro. Dobro jutro iz Katara, kao što ste rekli, negde sa periferije Dohe. Ja sam malo okasnio i nisam stigao do stadiona. To je jedan od 8 stadiona, 7 novoizgrađenih na kojima se igraju utakmice ovog polusvetskog šampionata mundijala. I izašao sam na stanici gde moram da uhvatim autobus da bih stigao do mesta gde će naši igrati, a nisam krenuo biciklom, već kao što ste rekli iz Novog Sada, tačnije sa đačkog igrališta gde su me ispratili moji najbliži, krenuo sam na taj put. Merač je pokazao oko 6000 km. To je otprilike kao što mnogi naši sugrađani i još neki svaki dan voze bicikl. Ja pozdravljam pre svega te ljude i ja sam jedan od tih koji bicikl koristi skoro svakodnevno, ali i nakupe te kilometre, ali ja sam ovoga puta krenuo iz tačke A i mojim kapriolom, kao i u 15 prethodnih godina, stigao do mesta koje sam planirao, a to je ovog puta bila Doha. A avionom koji nas nadleće, ja ću se otprilike vratiti. Zorane, u Kataru vas je dočekao naš reprezentativac Dušan Tadić, a u četvrtak ste i bodrili uživo Orlove protiv Brazila. Kakvi su utisci? Kakvi su bili utisci na samom dočeku i generalno tokom utakmice? Svi ovako veliki spektakli, normalno da imaju nešto posebno. Ovo je po prvi put da se prvenstvo fudbalsko odigrava u jednom gradu i to ima svoje prednosti, ali ima i mane. Mana za nas je što smo naleteli na Brazil u prvoj utakmici. Nije pomoglo ni to što sam ja rekao Tadiću da se našalim kako da igramo, ali nadam se da će danas biti bolje. Taj susret sa igračima normalno da imponuje meni, nadam se da taj motivacioni faktor će ih držati danas. I to dogovaranje uvek ima isto svoje neke mane sa ljudima iz tih organizacije kada ja na mojim utešenstvijama bodrim naše reprezentativce. Da, vi ste čak i rekli, gde ja dođem tu, mi pobeđujemo. Da li smatrate da će tako biti i sada u 11 sati? Tako je, da, tako je bilo. Premda sam ja znao da je to isuviše optimistično, videli smo kako i znamo, Brazil jak. Intimno ja navijam za Južnoamerikance, ali nisu nas baš morali pobediti i nadigrati. No, da ja ne izigravam jednog od više desetina hiljada stručnjaka iz naše zemlje i govori kako treba igrati, ali mislim da je trebalo biti malo više borbenosti. Da, to možemo da se složimo, ali očekujemo da će u 11 sati biti potpuno drugačije. Da, i potpuno da će biti onako kako ste rekli, gde ja dođem, mi pobeđujemo. Zorane, vozili ste preko Bugarske, Gruzije, Jermenije, Emirata, Saudijske Arabije. Koji predeli su najlepši, a koji su najzahtevniji na dva točka? Eto, to je ono što zanima sve koji čuju da ste se odvažili na takav podvig. Pa pre svega, svima onima koji razmišljaju o nečem takvom ili uopšte nešto da urade u životu, treba uraditi to, a ovo je važno i sesti na bicikl, pa ako treba, eto, otići i do Begeča, do Begečke jame, dakle, svaki kilometar, svaki dan je interesantan, uvek vas nešto čeka što obično u životu niste doživeli i teško je, svaki dan opet ima svoje teškoće, ali kad stanete i, kažem, dođete do nečega što vas po prvi put čeka i u očima će vam ostati zalođeno kao lepa uspomena, sve zaboraviti. Ovog puta bilo je naporno, bilo je vruće leto, ja sam krenuo početkom jula u Kavkazskim planinama, pogotovo u Južnoj Jermeniji je bilo dosta naporno na prevojima preko 2000 metara, a Iran, koji je ogromna, ali lepa i čarobna zemlja, ali sad s ovim događanjima, pa nisam imao internet, da smo se dogovorili da se tada javim, bilo bi veoma teško.
što je poluputinska i putinska žena i ta istočni deo od Mašhada do Bandar Abasa i Hormuzskog tesnaca gde sam prešao brodom u Emirate, to je 1500 km, što oni kažu polupustinje, ali ja mislim da je to isto pustinje. To u povratku da zabeležite, to u povratku zabeležite eto fotoaparatom pa ćete nam doći uživo. Da, u studiju jutarnjeg programa. Zorane, hvala vam na izdvojenom vremenu i na tom trenutku atmosfere sa Katarskih ulica u blizini stadiona. Eto, navijajte i od svih nas danas i da bodrimo naše Orlove. Hvala vama na uključenju. Pozdravljam opet da ponovim moje najbliže i sve one koji su mi pomogli i ovog puta da sa kapriolom krenem u pohode. Hvala, prijatno. Svaka čast za entuzijazam Zorana i nadamo se da će stvarno doneti sreću onu našim, pobedu, da, našim futbalerima. Da ja dođem, mi pobeđujemo, tako kaže Zoran, yes. Pa nadamo se da će tako i da bude.